Don Thanksgiving. Freddy, da tamo tako da radimo kad je Don Thanksgiving i tako da potnemo. O, šta? O, naravno, redu svi. Radite ono što ja vama pokažem. Dobro. Okej, dovoljno je bilo. Svi ustajte. Ako smo svi ustali, moramo sad jesti. Ne? Dobro. Hej, Freddy, hoćeš da ti napravim da te vidu? Imamo već da vidu to. O, čekaj. Potom, Foxy će biti da vidu. Naravno. Zatim, onda ću napraviti tebi da vidu, može? Može. Jedna da te vidu za mene. Naravno. Jel ti je okej? Evo, jedan za tebe. Hvala ti, čika. Ne vama čemu? Da, ja ću popiti malo cedivitu. Tate, vidjeti je ukusna. Ja ću piti sada. Je li tebi ukusno? Da li meni je ukusno? Ukusno mi je taj cedevita. Da li možemo sada jesti? To se mene tiče, da! Okej. I tako su svi počeli da jedu hranu. Ajde sada počnemo na bloperse. U redu svi, radite ono što ja vama pokažem. Eksotični buter. Take two. Eksotični puter. Deb. Prestani da me gledaš! Okej, dobro, dobro. Hvala ti, Freddy, drnula sam ti. Hvala. Čika, gdje sam tražio to? Ananas. Okej svima, hvala što ste gledali Thanksgiving Funnice Freddy. Funnice Freddy's Thanksgiving. Lajkujte, subscribeujte ovaj video, čao!